Mi mnogo volimo da imamo gošće okićene srebrom. Tako i ovoga jutra sa nama Ana Ilić. Da čujemo šta je ona to spremila za nas. Dobro jutro, Ana. Reci mi ovako pre svega, gdje si ti osvojila to srebro? Da upoznamo malo gledalce sa tim. Dobro jutro. Osvojila sam srebro na prvenstvu države u dizanju tegova za žene, za seniorke, juniorke i studentkinje. A gdje se održalo takmičenje i ko je bio u žiriju? U žiriju smo imali kvalifikovanog sudiju, koji je također internacionalni sudija, i dve devojke, žene koje su tu sudile, koje su nekada bile takmičarke. I sad ono što je meni bilo jako interesantno, to je da se ti uopšte nisi dugo spremala za ovo. Koliko dugo si se spremala i šta te je motivisalo da budeš u tome? Pa treniram tek 6 mjeseci. Motivisalo me to da sam želela, eto, sa tatom malo da se družim, da pokušamo nešto, da uspemo, da osvojimo neku medalju. Meni se to dopalo i ja planiram dalje da se bavim time. Svaka čast. I recimo, osvojila se, vidimo, 2 medalje. Ovaj, reci mi kako, koje su to kategorije, kako je to išlo? Pa ovako, to je u kategoriji do 69 kg. Osvojila sam srebro za seniorku i za suinkinju. I šta je to, znači, mi znamo da je to bilo državno takmičenje i malo pre si mi pomenula da si bila jedna od retkih devojaka sa juga. Da li je to tačno? Da, bila sam jedina koja je predstavljala kažem jug tamo. I super je stvarno, prihvatili su me, pošto tamo ima i ženskih klubova, i ja sam jedina tu iz Niša, iz kluba dizača tegova Niš. I tako, bilo je super tamo. I znači ti sada imaš inspiraciju da nastaviš dalje. Šta nam spremaš sljedeće? Sljedeće je trofej Beograda, to su me najavili tamo i pozvali su me, poslali su mi poziv tamo, pa tako. A šta ti sad očekuješ? Pošto znam da si ovamo otišla i da si prosto rekla hajde da vidimo kako to izgleda. Da li si sada možda spremnija za to ili kako ti se čini? Sada najprej znam na čemu trebam da radim više. Sada radimo na tehnici, tako da očekujem i bolju poziciju. I sad ono, malo pre smo te isto pitali kako radiš, kako dižeš tegove. Je li to postoje neke tehnike posebne ili kako? To je disciplina trzaj i to je jednokratno dizanje tegova od zemlje. I dvokratno dizanje, to je izbačaj, od prvo ide nabačaj i onda izbačaj. I ti si dizala koliko kilograma? U trzaju 45 kilograma, a u izbačaju 60. I šta si ono rekla za neki državni rekord ili kako to? Pa to je jedan plan za sljedeću godinu, najvjerojatnije. Mislim, ne za sljedeću godinu, ali treba će malo više vremena. S obzirom na to da se ti pored toga baviš mnogo čime i da si na Fakultetu zaštite na radu i da si vatrogasac i da si u odbojici, očekujemo od tebe još puno medalja i vidjet ćemo se mi sigurno još puno puta, jel tako? Naravno, ja se nadam tome. Hvala ti puno. Hvala tebi. Devojka okićena srebrom, Ana Ilić, neko ko se bavi ne samo dizanjem tegova, ali je pre svega ona ovoga jutra iz tog razloga sa nama. Jako mi je drago što u Nišu imamo nekoga ko se bavi takvim stvarima i ko može zapravo da pokaže koliko možemo biti uspešni i što imamo nekoga ko predstavlja jug Srbije. Nadam se da ste uživali, pratit ćemo Anu i dalje, pratit ćemo njene uspehe, a vi ostanite uz Bela Mi jutro sa mojom koleginicom Majom.